Nisam dala. A u istom sam paru, šta je tebi? Oprosti, pa dobro. A kaže mi ono sad. Dobro, se javio. Znači, vidi, ja ne znam šta da... Ne znam šta da kažem o tebi, brate. Standardno. Totalno si ono... Okej, si lik, ali... Znaš... Ja opet se pitam. Ja opet se pitam, ti si kulijana, kažeš sam u reality da kulira. Ja te razumem, to tako, znaš, ali ja je dalje, nisi mi jasno, šta ti radiš? Ali verovatno nešto radiš. Ono što ja ne vidim ili sliči meni, ali ja sam tebi nebitna, opet ponavljam, svima sam nebitna. Verovatno neko ko te drži ovde od narod, sviđa mu se to što radiš, ono što ja ne vidim, tako da... Ja mislim da niko ne vidi, ali o tom pa... Vatra, voda i narod i sila najveća, tako je. Novi Beograd je velik. Zoli sam dala. Nisam? Nema. Ezi, sad ćeš. Kako nisam? Ne, zvala si ih, pušila su pa si čekala da dođe. A pre toga nisam. Ne, ne, ne. Viš koliko me zbunjuju. Ne, vezi. Ovako. Zola. Već dva dana, Miksi, prolaziš, ne kažeš mi ni zdravo, ni doviđenja. Iako znaš koliko si mi draga, je da ja to ne foliram. Ti to vrlo dobro znaš. Dogovori se prvo sama sa sobom. Da li ćeš pobediti u ovoj zadruzi ili nećeš. A to sve zavisi od tebe. Kao i sve ovo što ti radiš. A nisi sama u tome. Meni je uvek bilo žao, zato što znam tvoje mogućnosti. Zato što znam tvoj mozak, jer za sve ovo vreme, od kako kubitišeš u realitiju, mada je vreme da konačno da shvatiš šta je za tebe najbolje. On, po meni, a tvoja mama Kulić, Marija će da skoči, je najiskreniji ove sezone. Igra igru, ima pravo, igraš i ti. Jer ti sat, pola sata bebica, sat vremena Zola. A onda terate inat jedno drugom, a ne znam za koga je to dobro. On je muškarac. Skako po Aniti 7 do 10, 15 dana, bio je i s tobom, da ne kažem ružnu reč, a onda ti uhvatiš bebicu koji jedva čeka i smeje se, a otkud znaš da, da će on ostati s tobom, ja sam to Kulički rekla Mani i tvojoj mami, ko ti garantuje da će da ostane i on i on? Ko nama nešto garantuje u životu? Dečko pošao u prodavnicu, pao, eto. Tako da nas možda sve nas čeka negde neka banana da se okliznemo. Ko ti garantuje? Znači, ne sviđa mi se ono što radiš. A znam tvoju pamet, tvoj mozak, znam da možeš sve kad hoćeš. I nadam se da ćeš ipak ti na kraju sve sama da. Bez Marije koja ima dirigentsku palicu za sve vas. Ja počinjem da mislim... Ja za nju nemam. Nikakvu. Pa kako kada... Ali to ću postaviti. Vidi, odlučuješ o svom životu. Ja ću ti biti uvek prijatelj. Ne zanima me što radiš. Ako imam potrebu da prokomentarišem, reći ću ako ne, počela si da se gubiš, to nije dobro. A počela si opet fino. A dokaz da narod, opet narod, opet narod, je za drugovizija tebe i Zolu. Si pevala sa bebicom, nemam ništa protiv čoveka. Ništa nemam, da Bog da vi ostarili zajedno. Ja vam to želim, ali od toga nema ništa. Moje mišljenje. Šta bi radila da si pevala s njim? Zorica, šta će ona s njima? Se on igra. Rekla si da se igra. Ko? Zašto nije sama? Ne igra se kao što mislite da se do sad igrao. Druga stvar, 3,5 godine sa zajedno. Treća stvar... trudnoći i ostalo crno. Nije baš, ja sam ti rekla, Marija, nije baš da je sve crno. Bilo je i lepi trenutaka koji ih vezuju. Pusti Marija, Marija njoj puri glavu. Vi na silu hoćete, nema veze, svakako ću bebici dati mali budžet. A nisi bio, nisam. Znači, jedna stvar postoji. Odluči se, ja više ne mogu da gledam to, ne zanima me, vi za mene u realitiju ne postojite dok mene čačujete. Tako je bilo, pun mi kurac, izvini, nema veze s tobom. S tobom nema veze. Đoganijevi, ovde se isti... Haos! Sad su Kulići. Ne mogu. A mislim da svi igrati igru. Svi. I svi smo ovde... Ovo nema veze s tobom, Vračeviću, ali pun mi kurac, Vračeviću. Ja nisam rekla tebe, to je nisam bio u toj sezoni, nego pičama na Bela i ono kad je sve bilo, brate. Ja sam ustala, Mića, pam ti rekla.
Neću da komentarišem pitome neko, imam pravo zato što mi je pun kurac ove više teme. Padanja u nesvest, vriskanja, grebanja, tuče, patetisanja. To nije izgledno da priča sve priče, to nije horor. To je njihov problem. Ja izvao nisam ovaj. Tako da, to je moje mišljenje. Miljana, razmisli, imaš... Gledaj, ovdje se sva komentariše šta me boli kurac, da bi ovdje dođe tata, boli me kurac kralj. Mozga više nego 90% kuće. Ali je dovoljno, nisi ti ni povodljiva, nisi ti povodljiva. To što tebe je nešto kao u smislu, ne zna ona, ona je emotivno, kako te već definišu, pa ne znam, luda, nisi emotivno, ništa. Ništa. Ti vrtiš oko malog prsta, Marija misli da vas vrti, ali ti vrtiš. Ali, zbog tebe, Miksi, vidi šta ćeš i kako ćeš, slušaj svoje srce i da je najgori. Pa kad je na reality izađ napolju, ćao, bambina, ako nećeš, nećeš, ako ne. Ovako si počela da se gubiš, toliko. Zorica, mogu da ti odgovorim? Možeš, naravno. E, ovako, što se tiče budžeta, što se tiče prvo onoga što si rekla da ni zdravo, ni doviđenja, da, pogubila sam se, juče sam imala neki problem, pogubila sam se, ti znaš da ja tebe cenim i poštujem. Znam. I da te volim, nemam razloga da ti ne kažem ni zdravo, ni doviđenja, uvek normalno razgovaramo i uvek volim da sednem sa tobom da popričam i kad imam problem, najviše volim sa tobom da razgovaram o svemu, jer si ti žena starija koja će lepo da me posavetuje. Prvo nikad to. Pogrešno, to zna i tvoja starija od mene, to hoću da kažem, prvo to. Ja druga stvar je, mnogo me je zabolao tvoj mali budžet, iskreno, bez obzira što smo na Zadrugovici dobili, bez obzira što je pao zadatak i što smo učestvovali u parovima, ja tebi i da si pobedila na Zadrugovici i da imaš 150.000 dinara ovde, ja nikada ne bih dala, imala, ne. Nikada ne bih dala mali budžet, iz razloga što si mi draga, nebitno je zbog koga je pao zadatak. Dobro, imam pravo da prokomentaraš, mogu da imam 100.000, meni znači koliko će ona da mi da. Naravno. Nebitno je koliko para naravno. Imam. Ja se nikada nisam vodila time ko koliko ima, sledeće nedelje možda neću da imam, one tamo, pa će to da mi znači za neki od narednih... Biće uvijek dok je Zola živ, mora za neki od narednih puteva, za neki naredni put, ali dobro. Da, Miljane, namjerno radimo. Što se tiče Zole... Pravo si namjerno radi, baš što si, to je svoja slava i što si ti u pitanju. Kako može da pričaš gluposti? Kako može da pričaš gluposti? Što se tiče, evo Zorice da pričam na temu. Izvinjam. Što se tiče, skrećeš mi misle, Zora i Bebice, uopšte, apsolutno, možda izgleda svima da igram igru i meni u nekim trenucima izgleda. Ja ne ovaj igram igru. Ovaj se prima, ovaj priča, non stop. Ja ne igram igru. Ja nisam igru. Ova za tebe. Nikad ti neće ovaj. Mogu da, Zorica, mogu da ti odgovorim. Pacici, mani me u pičku, materu. Ja ne igram igru, Zora zna da ne igram igru sa njim, Zora zna da ja njega volim. Zola zna da meni sve smeta. Zola zna da, jer ko se opeče o mleku i jogurt duva, zabolilo me nešto što mi je rekao da je komunicirao sa jednom osobom, onda sam ja u inat njemu, ako inat može da se nazove igra, onda sam najveći igrač ovde. Ni sa kim ne igram igru, uradila sam to što sam uradila samo iz inata njemu, zato što mi je rekao neke stvari, a onda sam od te druge osobe čula sasvim druge stvari, kako će on sa njom da igra igru, kako će ovo, kako će ono, kako će ovo, kako će ono. Naravno, to me je zabolilo, uradila sam stvar na svoju štetu, od sebe sam napravila budalu, sa Bebicom i sa Zorom ništa nisam imala, od intimnih odnosa, osim zagrljaja, sa Zorom i poljubca tim sa Nenadom. I Zinata, znam Miljana, da... Snagu, večeras ćeš se morati objašnjavati cijelo večer oko cijelo kompo situacije. Evo, ispoštovaću Aleksandru, Maju, Milicu, sve koji slave, ali samo da kažem da sebi skačem u stomak, jer ja od sebe pravim budalu i ispada da ovom čoveku lažnu nadu dajem, zato više neću nikakvu komunikaciju, ne ispada, nego tako je sa njim i to je to, bila sa Zorom ili ne, neću više da budem sa njim, neću da teram inat i da ispadam budala. Ja teram Zoli inata, pred celim svetom ispadnem budala. I mene bi od strane tebe zaboleo mali budžet, ali, bez obzira što te od svih najviše volim, ti to dobro znaš, ne mogu da pravim sada razliku. Ova je takva sada situacija, ne bi bilo, nema smisla. Jeste svi bili u lisicama. Kad sam ja u pitanju, Zorice, trebala se raditi. Ne mogu da odstupim od principa i onoga što sam rekla, Miksi. A znaš uvek da ti dam najveće uđe. Da bi htjeli što napoj da... Ma nek me napadne, cijeli sto, jebe mi se nego ja. Kad sam bila... Ja sam zatvorio da neka se nego. Sljedeći par koji je bio, podsjetite me ljudi. Sauer, Sofija, Adam, Tamari. Sauer, Sofija.
Brandon Tomasović. Sauer, šta ti kažem, borio si se kola, brate, kad sam ti videla, kad si ti poludeo i kada su ti se oči crvenule kao u Drakule, ne znam šta ti kažem. Znači, žena je takva u odnosima ili je sve to namerno radila. Ja sam mislila da vi imate neke simpatije, međutim, brate, videla sam da si popizdeo i potpuno te razumem. Gde je Sofija Una? Tu si. Pošto ste zajedno, znači, videla sam provokacije tvoje, imaš pravo na to. To je tvoje mišljenje. Preterala si, preterala si. Svakako je zadatak postao. Svi te zajebavaju, a ja ti poštujem što pereš ruke. Jer to je odraz lične higijene i kulture. Tako je. Tak, upravo htio da peći. U ovakvim uslovima štroka. Čula sam od Maje Kovačevića, to ću na igri istine. Bila si u vezi sa nekom devojkom, negde tamo, negde, ne znam. Tako da te potpuno razumem da imaš averziju ako je to istina prema muškarcima. I zato je taj odnos vaš u Lisicama bio takav kakav. Jeste. Ali mogu samo kratko? Naravno, ako želiš. Ja ću reći da apsolutno nemam averziju prema muškarcima, baš naprotiv. A što se tiče bilo kakve veze sa bilo kakvom ženom, to istina nije. To je moja itekako dobra drugarica koja je unakažena od strane ove osobe koja traži čak zabranu i ulaska u zemlju za ovu osobu. Mediji su manje od mesec dana pre našeg ulaska u zadrugu pisali o tome. To su svi itekako upoznati. Ova žena je meni samo zlo nanela u prošlom realitiju i sve što ovde iznosi i čeka svako ovde moju grešku da bi likovala, jer ja sa masom nisam dobra, niti se priklanjam bilo kakvim klanovima, niti planiram. Pa evo, ona će samo to da ponavlja. Ona će samo to da ponavlja do kraja realitija, ali i da sam lažov i da sam ološ, ne znam kakav, ne opravdava njene postupke da krade. Momke tuđe spavala je s mojim zbilalom, skidala se sa narkotika, droga i svega drugog, tako da mene zanima šta ona priča. Koliko znam, do juče je htjela da ide kući, pa kad je postala vođa pali se i uporno ide preko mene, ali to dobiti neće. A što se tiče Saleta, rekla sam na sastanku, samo ću još jednu rečenicu, Filipe, ja sam se itekako žrtvovala za ovaj zadatak, to znaju svi. Nisam se danima ni šminkala, ni pušila koliko sam žela, ni mnogo što šta, da bi meni lično moja želja, a to je da samo čuje majku koja postoji mogućnost da ne dođe za novu godinu, nisam tražila viski kao dotični, pare, cigare i tone hrane. Tako da sam se ja itekako žrtvovala za ovaj zadatak, a njemu su oči stalno crvene. To gledalci mogu da vide čim je gladan, spava mu se i ne uzme terapiju. Šta je bre, mama? Kako da mogu da prekinem sastanak i da odem u kurac? Ste vi normalni, bre? Znate gde se nalazite? Pa mi se meni lako. Svi krvove oči hiljuku da ja to ovde od početka realizam. Gotovo, Sofija.